Milica Mandić je jedna od najvećih sportistkinja sa ovih prostora i o tome svedoče njeni rezultati. Dvostruka olimpijska šampionka, svetska prvakinja, osvajačica medalja na svim velikim takmičenjima u zemlji i inostranstvu. Kakav je čovek i zašto je navijači iz Milošte tepaju carica Milica, Piroćanci su se uverili tokom prethodna dva dana, pošto je u našem gradu boravila kao promoter božićne škole. I sama je bila oduševljena gostoprijemstvom i manifestacijom koju uveličala svojim prisustvom. Njena srdačnost, osme koji nije skidala sa lica, istrpljenje i spremnost da izađu u susret svakom detetu da se fotografiše s njim i da autogram, oduševili su Piroćance. Ona je pirotskim mališanima poručila da uživaju u uslovima koji imaju za bavljanje sportom u svom gradu, da probaju što više disciplina i da pronađu sebe u nekoj od njih. Njena karijera počela je uz igru. Sve je počelo kao igra, nekako i kao ranije sam žalila što nisam na neki način kao ti sportisti, kad pogledate intervju Novaka Đokovića kada je bio mali, njemu je cilj bio da bude broj jedan. Meni nije, meni je bilo zabava i igra i nekako uvek sam bežala od nekog proseka, to mi je bilo da se jednog dana kad završim sportsku karijeru da se ne kajem za nečim da sam ja mogla više, bolje, a nisam to uradila i to mi je nekako bilo zvezda vodilja, da uvek daje maksimum i uvek 100%, da sam umorna, povređena, u nekoj krizi davala sam 100% i to je ono što je mene vodilo najviše do rezultata. Ne talenat, ne neke, da kažem, opuštenost u borbi, 100% rad svaki dan, svaki trening, tako da sve to počeo od nekog možda bežanja od proseka, da ne želim jednog dana da žalim za onim što sam mogla da uradim, a nisam. A do nebeskih visina u sportu se stiže teškim radom uz podršku stručnih ljudi. Kako istakla, pobede i uspesi opijaju, ali se uvek više uči iz poraza. Pobedite, sve ti neke možda problemi ili krize, to se zamaskira pobedom i uvek idete dalje. Ali već kad osetite poraz na svojoj koži, zapitate se kući, preispituje se stalno. Ja sam osoba koja se konstantno preispituje da li je dobro, da li je loše. Sumnjala sam mnogo i mislim da me to uvek vuklo da radim i više i jače i bolje. Mislim da je psiholog imao jako veliki udeo u mojim rezultatima. To je jako važna stanica u profesionalnom sportu, da ti uvek imaš i sa nekim da podeliš svoje iskustvo, možda i taj neki mehanizam odbrane koji osjećaš u tom momentu, da ti neko to razloži, da ti kaže da je to u redu i svi ti strahovi koje osjećaš. Tako da kad se ide korak po korak sa pravim timom ljudi, taj mentalni sklop jača i naravno dolazi se do rezultata. U tekvondou je osvojila sve što se moglo osvojiti. Rukavice, kako se to kaže, okačilo klin, zasnovala porodicu, a mi smo je pitali za dalje planove. Da li razmišlja da se bavi i trenerskim poslom? Čekamo i buduće šampione za sportiste. Nije lako kada moram penziju dokači, rukavica oklin, ali se od vas nadamo da se i tu pronađete i da dobijete naslednike. Jako je teško završiti sportsku karijeru. Mislim da kako sam imala krize kroz sport, ovo poslednje kad sam završila stvarno, je najteže od svega što sam ja proživjela, jer znate šta, 20 godina radite jedan posao i jednom kažete kraj i tu nema više ništa na pola. Ja sebe ne mogu da zamislim kao neko ko se polovično takmiči, već ako radimo, radimo do kraja i onda završiti, više nemati ni te ciljeve koji si imao, nemati tu rutinu, svaki dan dva treninga dnevno, prešla sam kao da me neko onako baci u živo blato da se tu borim i da treba da se snađem, ali dobro, i to je sastavni deo kako sporta, tako i života. A u budućnosti vidjet ćemo, ne mogu ništa da obećavam u kom će to pravcu ići. Ako je verovati Milici Mandić, i ona se u Pirot zaljubila na prvi pogled. Obećala je da će se vratiti u naš grad. Da li opet ulozi promotera, kao trener sa svojim takmičarima ili makar kao turista, nije ni važno. Biće nam uvek drag gost.